E sad vi već vrlo dobro znate da mi u Vikendici volimo da otkrivamo i da vam predstavljamo talente iz ovih naših krajeva. Tako će biti i ovoga puta. Sada je moj gost Saša Nikolić, momak koji nam dolazi iz Aleksandrova, inače student teologije, ali pritom veoma uspešan maratonac i ultra maratonac. Saša, dobrodošao pre svega u Vikendici. Bolje vas našao. Saša, negde nam na prvi pogled zvuči nespojivo, ali tako, studiraš teologiju, pritom uspešno, kao što rekao, trčiš i maratone. Kad se negde javila ta ljubav? Ta ljubav se javila u ranom dobu, tako reći, u osnovnoj školi. Tu ljubav je onako podstakao... Ček, sad mislimo ljubav na ljubav kao teologiju, ka teologiji ili prema maratonima, trčanju? Prema maratonu i prema teologiji. Znači, u ranom dobu se projavila. Što se tiče same atletike, projavila se u osnovnoj školi. Na to nas je podstakao Milan Rašeta, tadašnji trener našeg atletskog kluba Aleksandrovo. Prvi i jedini do sada. Ti si pretpostavljam negde u tom uzrastu bio od one izdržljivije dece, što bi se reklo, mogu si da trčeš dosta? Da, naravno, i po konstituciji i po ljubavi i onoj žrtvi koju sam davao uvek je urodilo plodom. Da li si se umeđu vremenu bavio još nekim sportom prilikom odrastanja? Ne. Interesantno. Nisam baš neki talent što se tiče lopte, tako da i voleo sam pojedinačni sport, znači gde moraš sebe samoga daš u maksimumu i da sve zavisi od tebe. Tako da ne može mi niko biti kriv, tako reći kao i u košarci ili u vaterpolu, ti si kriv zbog toga ili ne toga. Ne, ja sam kriv ako nisam uradio dobro trku ili trening ili, znači, sve zavisno. Eto, iako ta ljubav i prvi kontakt sa trčanjem, odnosno atletikom, datira još iz ranih dana, ti tek poslednje tri godine trčiš maratone, evo? Da, naravno, poslednje tri godine. Zašto? Zato što u tom prvom dobu, tako reći u osnovnoj školi, tu sam trčao, posle sam prešao u srednju školu u Kikindu, tu mi je trener bio Pera Čongradina, veoma kratak vremenski period, pošto sam ja imao jednu povredu i operaciju, nakon toga više nisam trčao. Trčao sam takozvani jogging, kako mi zovemo. Poslednje tri godine se vraćam atletici i voleo bih da naglasim kako se to desilo. To se desilo upravo vraćajući se iz restorana Kamel. Kiša je padala, naišao sam na jedan telefon veliki, savio sam se, uzeo. Kada sam došao kod sestre, očistio ga i osušio i pozvao svoga koji je izgubio. Međutim, nije bilo, tako reći, to je bio telefon jedne devojčice, ali nisam mogao njen broj naći. Međutim, našao sam njenog trenera. Trener je kluba Banata, Pera Tankosić. Njemu sam odneo telefon, ispričao šta se desilo, predao mu telefon, on me pitao čime se baviš, jel nešto treniraš, jer ko ne, sad trenutno ne treniram, trenirao sam atletiku, kaže, da li bi ti došao kod nas? Da, naravno, onako, i ponovo sam se vratio atletici. Ovo je sjajna priča, pa Saša, to kao da je bio neki znak, jel tako? Da. Taj telefon koji si pronašao i kasnije vratio. Da, naravno. Da devojčici nam treneru znak da ponovo treba da se, jel tako, vratiš atletici. I od tada, koje si maratone trčao? Od tada intenzivno trčim i radim na sebi, s tim da je bio jedan mali prekid. Trenirao sam, ali sam bio godinu dana u Rusiji, proveo vreme. Intenzivno sam trenirao. Po povratku toga sam počeo još intenzivnije da treniram u klubu. Od trka što sam trčao je prošle godine bio Podgorički maraton. Trka na 10 km, ajde ako nešto znači, od 48 takmičara, 5 sam bio na toj trci, koja znači, je veoma, kako da ne. Veoma teška, istrpna, vrućine su, Podgorice u podnožju. Nakon toga je usledila trka ultramaratona ove godine, disciplina koja je isto teška, koja me baš privukla. To je trka na 24 časa. 140 km si, jel, prešao? Da. Za 18 časova. 140 km za 18 časova. S tim da moram napomenuti da tih 140 km je bilo probno. Išao sam prvo na 100 km probno,
gde sam... Šta to znači probno? Probno, da vidim kako će se osjećati, koliko sam spreman... I se to onda računa ili ne računa kasnije? Računa se, da. Da, ja rekao da nisi džaba istračao da je 100 km. Naravno. Dobro, i nakon 100 km? Nakon 100 km, moj fizioterapeut koji me pratio, moram ga pozdraviti ovom prilikom, Sašo Diskog iz Aleksandrova i ekipom koja me pratila na toj trci, on je jednostavno rekao, Saša, nemoj brže, a ja sam sve više i više ubrzavao i kao, Saša, prošla je 100 km kada je pogledao na monitoru, dobro, idemo dalje. I tako da sam tu trku gledao onako da je natemperan da bude do posljednjeg časa, znači posljednje sekunde ultramaratona, znači 24. časa. Znači ona je počela u 18. u podne, završila se sutra dan 18. na duhove u podne i taj posljednji krug je bio, kaže, ostao ti još jedan krug, ostalo ti je veoma malo vremena i onda sam ja ubrzao kao na atletskom treningu i dao maks što se tiče... Čekaj, za ta 24 sata, koliko si puta stao da odmoriš? Mi smo strateški pravili pauze, zato što je to bila, tako reći, probna trka, da se ne bi nešto desilo ili povrede. Pravio sam, nakon 3 časa sam pravio prvu pauzu koja je bila 30 minuta. Znači da se okrepim, da se malo uradi masaža i nastavio sam dalje. Znači kombinovao sam pauza i u toku sljedećih narednih 3 sata isto je bila jedna pauza, možda 2 minuta, 5 minuta i nastavio sam dalje. S tim moram napomenuti da je uglavnom veliki prosjek bio 6 minuta po kilometru za prvi put, što je veoma dobro, ja sam zaista zadovoljen. O čemu razmišljaš u tim trenucima? Dug je to put pred ovom 24 sata trčanja. Pretpostavljam da se svašta nešto mota po glavi i da li dolaziš u neka iskušenja u momente da odustaneš čak? Da, naravno. Naravno da se dešavaju iskušenja. Lagao bih vas kada bih rekao da to nije istina. Iskušenja se dešavaju. U prvom delu trke sve je lako. Čovjek je puno energije, može da trči, u poletu je, ali nakon već 6-7 sati tu počinju da nastaju krize. U tom trčanju i tom intervalu trčanja samoga svašta mi se dešava. Razmišljam da odustanem, boli me leva noga, desni mišić, pokosnica, ne mogu da dišem pravilno, znači malaksalost. To su takozvana iskušenja. Ne, ja to ne mogu. Onda ja sam sebi kažem, Saša, ti to možeš, zaista ti veruješ da to možeš da učiniš i da završiš tu trku. I razmišljam dosta, znači, o našim precima, što bi napomenuo, iste su na misli kao i državnog prvaka u maratonu, Ivana Miškiljina. Razmišljamo o precima i žrtvama naših predaka koji su dali svoje živote, dali deca, dali stariji, tom njihovom krvlju koju su oni mučili i to me podstakne uvek i digne me iz tog pepela. Mm-hmm. Znači to je ta misao koja te tera da trčiš dalje. Da i druga misao, mm-hmm. druga misao o kojoj uvek razmišljam u trci, to je o onima koji ne mogu hodati i puzati i čitav svoj život provedu puzeći, a ne hodajući i toliko se žrtvuju da bi živeli. Zaista. Zaista. Kako se, Saša, inače pripremaš za jednu trku? Pretpostavljam da moraš da održavaš kondiciju redovno, da svaki dan treniraš, kako izgledaju ti tvoji trenici? Da. Da, naravno, slažem se. Trenizi su 6 puta nedeljno. Znači, skoro svaki dan, jedan dan čisto odmora, mada praktikujem da to nedelja, nekada bude i sreda, zato što radni dan mi počinje ujutro od 6-7 sati, završava se uveče u 6 sati, nakon toga samo istuširam, pojedem nešto malo i krećem trening, koji traje najmanje 2 sata do 4 sata. Neka se dešava... Sam treniraš? Uglavnom, kada sam u Aleksandrovu sam,
ili imam neko da mi se priključi ko može parirati tim mojim treninzima, a gledam kada sam slobodniji u atletskom klubu Banat kod našeg trenera Pere Tankosića. Sjajno. Koje su tvoje ambicije za naredni period? Kada su trke u pitanju, gde bi voleo se oprobaš, gde da trčiš, na kojim stazama? Zaista sad moja želja prva želja jeste u ultramaratonu, da sledeće godine, ako da Bog, istrčim trku na sertifikovanoj stazi u Mađarskoj ili početkom godine u Grčkoj, gde bih ostvario taj rezultat na 200 km i ispunim normu za svetsku. Ne to toliko da budem slava, nego toliko da jednostavno uspem da pobedim sebe na tolikoj dužini. Negde često u ovoj emisiji sportisti ističu taj težak moment, to je taj finansijski moment u kojim rade oni u svojim klubovima. Da li je to slučaj i sa atletskim klubom Banac? Da, naravno. U veoma teškom stanju i situaciji je svaki jedan atletski klub. Zaista smo na ivici bede i ovom prilikom pozivam sve gradske vlasti i Čedomira Janjića da se odazovu i da nam pomognu koliko god mogu. Zaista nam je potrebna pomoć i što se tiče ove ultramaratonske trke, kogod može i ako može, bar što kažeš je opremu, neke patike nisu jeftine, znači za sledeću tu trku u Grčkoj ili Mađarskoj, da je to pokaže dobru volju. Možda negdje za pred kraj ovog razgovora poruka tvoja mladima, zašto baš atletikom da se bave? Zato što je to jedan rudarski posao, težak i ne može ga svako trenirati. Znači, može čovek koji ima jak karakter, čvrstu volju, izdržljivost i upornost. Jel tu se pokazuje upornost? Mislim da nema ni jednog drugog sporta koji može da mu parira što se tiče bar atletike. Sjajno, mi ti to, Saša, u svakom slučaju i želimo i očekujemo te opet da nam budeš gost sa nekim novim lepim vestima sa maratona. Hvala ti. Hvala i vama.